Pričali smo o Zemunu, sada o Voždovcu. Sada pričamo o Voždovcu. Sa nama su Jelena Damjanović i Vuk Mirčetić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Otvoreni su, inače, Dani evropske baštine traju u Beogradu, a na Voždovcu su počeli 23. ili tako, Jelena? I ima dosta zanimljivih radionica, pa hoćemo da kažemo da kako je kostim u okvirima Evrope i van nje. To mi se onako dopalo. Nama je veoma drago što smo uspostavili saradnju sa gradskom opštinom Voždovac ispred Centra za likovno obrazovanje Šumatovačka i danas imamo radionicu kaligrafije koja treba uskoro da počne za koji sat vremena oko 11 u gradskom opštinskom veću Ustanička 53. To je radionica namenjena za decu školskog uzrasta. Tako da očekujemo veliku posetu. Da, sad ćemo da pričamo o tome kako izgleda baviti se kaligrafijom. Hteli smo Sali i ja da probamo, ali nije nam uspelo. Kako je uče došlo do, da kažem, odabira? Praktično svaka beogradska opština ima šta da ponudi i ima dosta interesantnih stvari koje mogu da uđu u ovu priču. Kako ste se odlučili za ovo što ste se odlučili? Ima tu nekoliko zanimljivih stvari. Hvala na pitanju. Neću govoriti o drugim opštinama, reću samo da su nas pohvalili kao savesnu i odgovornu opštinsku vlast, da smo jedna od opština koja je uzela najviše tih radionica i najviše radionica uradili, tako da smo za nekih 10 dana uradili da li 7, da li 8 radionica. Naši partneri na tom projektu iz Centra za likovno obrazovanje Šumatovačka su partneri na, mislim, čak 5 radionica. Imali smo i juče, imamo i danas, sad u 11. Iskoristio bih ovu priliku, koliko se vi slažete s tim, da pozovem sve ljude koji su zainteresovani da dođu. Imamo još nekih 5 ili 6 slobodnih mesta, ali slobodno ukoliko bude bilo gužve. Prebacimo se u drugu salu, to je u gradskoj opštini Voždovac. Zanimljivo je da ste odlučili da se sve te radionice održavaju baš u zgradi gradske opštine. Da, mi smo rešili da pokažemo ljudima da opština nije tu kao neki bauk i da želimo da otvorimo naša vrata i da pokažemo svima da je opština dostupna i da ta opština zaista radi nešto za ljude. Pošto prethodne neke vlasti su radile malo drugačije i onda narodu je ostao taj neki strah od opštine i od uopšte gradskih vlasti, ali mi smo rešili da im pokažemo da to možemo da promenimo i da mi stvarno radimo za njih i da smo tu za njih. Znamo mi ono vreme. Ima opisano u brojnim domaćim filmovima kad je predsjednik opštine bio sve i svja. U strahu, mislim. Ali šalimo se malo. Opštine komuniciraju sa građanima i ta mogućnost da se dođe u opštinu, ne samo da se podigne nekakav dokument, da se traži dozvola za nešto, već da se stvarno nešto nauči, da se prosto čovek opusti, je dobra. I ove radionice su vrlo zanimljivo izabrane. Dakle, počelo je sa radionicom Kostim u okvirima Evrope i van nje. To je bilo samo otvaranje. Pa smo onda imali bukvar kroz pozorište Senki, pa vizantijsku fresku. Mislim, stvarno zanimljive i retke stvari koje ne mogu svuda da se pronađu. Danas će biti kaligrafija, pa zatim nas očekuje predavanje likovni ukras srpske srednjevekovne knjige i književno veče, književni savremenici. Stvarno ste se potrudili. Samo bih se nadovezao ukoliko nije problem. Ima još. Nema još. To je otprilike to. Što se tiče ponedeljka i ta dva predavanja, znači likovni ukras srpske srednjevekovne knjige. To se radi u saradnji sa Narodnom bibliotekom Srbije. Moramo njih da pomenemo kao partnere, naravno, i zahvaljujemo se ovom prilikom. A u 6 sati na samom zatvaranju će biti naš akademik čuveni Vladeta Jerotić i on će imati u okviru tog književne veče i književni savremenici i tu čast da zatvori Dan evropske baštine na Voždovcu. Ulaz slobodan? Naravno. Dani evropske baštine. Sad da kažemo za tu kaligrafiju, to je tehnika lepog pisanja. To je veština lepog pisanja i širimo svest o lepom pisanju. Inače, moje iskustvo sa radom sa školskom decom je to da deca prosto jako loše pišu. Vrlo je nečitko. Ne mogu sami da pročitaju što su napisali. Meni se dešava da moje dete nešto piše, pa mi kaže, a šta sam ovo napisao? Ali evo sad to moram da kažem, zanimljivo je, ponudili su u prvom razredu, recimo, izborni predmet lepo pisanje uz još neke i onda je učiteljica rekla, evo, molim vas, ne sugerišem roditeljima, ali odaberite ovo. Mislim da će nam svima koristiti lepo pisanje. Jeste, ali prosto malo je ovo interesovanje za samu kaligrafiju i za tu veštinu lepog pisanja, pa da se trudimo da proširimo svest o tome. Da prosto da što više dece učestvuje
u tim edukativnim radionicama ovog tipa. A kažete mi, je li to, izvini Sale, sad sam te prekam, samo me interesuje, je li to, znači, lepo pisanje, veština lepog pisanja nije isto što i krasnopis? Su to isti ukrasi, dakle, isti način ili je... Krasnopis je više vezan za ukrašavanje slova. Znači, ove ornamente figuralne, biljne, životinjske, znači, prosto, mislim, ukrašavanje određenog slova, određenog fonta. A lepo pisanje je vezano za samu reč ili izreku, umotvorinu i slično. Je li teško? Je li deca moraju mnogo da vežbaju? Treba više vremena, jeste. Koliko traje neka, tako kažem, pravi kurs, prava obuka? Ovo će biti samo jedna radionica pokaznog tipa. Pokaznog tipa. Ja bi za početnike preporučila 1 godinu. Znači 2 semestra da oni to prosto dobro savladaju. Koliko puta nedeljno se... 2 puta nedeljno po 3 sata. Tako da je to puno vežbe. Nije ni lepo pisanje, lak zadatak. Nije uopšte. Evo, naši gledalci imaju prilike pogledaju neki od snimaka. Ovo stvarno lepo izgleda. Jeste. Dobro. To su neki primjeri početnog ukrasnih slova, inicijala u tekstu, zatim pisanje unutar oblika, određenih oblika. Tako da, lepo izgleda. Gledalci mogu da pogledaju malo o tom, da. A mogu li deca koja je još, dakle, prvi razred, koja još uvek nisu naučila slova, mogu oni da dođu? Kako oni vežbaju to? Pa oni, sa njima radimo ovako čisto ukrase, jeste da ono vežbaju prosto ove osnovne forme slova, je li tako? A kad je najbolje? Koji je najbolji uzrast za to? Najbolji je srednja škola, da. 8. razred, 1. razred srednje škole, jeste. Kad su malo zreli. Da, kad su već svesni da je dobro da lepo pišu. Je li teško iskoreniti loše navike u pisanju? To je ono pijana slova. Pa pravo da vam kažem da jeste. To ispravljanje, za to je potrebno mnogo više vremena. Mislim da ih prosto naučite kako da pravilno oblikuju slova, proporcionalnost, veština, kompozicija određenog teksta. Tako da za to je zaista potrebno dosta vremena. Slične neke ovakve akcije, da li se možda planiraju u narednom periodu? Vezano za kulturu ili uopšte? Za kulturu, generalno na opštini Voždovac, ali možda i u drugim oblastima. Evo ovako, što se tiče nekih aktivnosti koje ja imam kao savjetnik predsjednika opštine Voždovac, s obzirom da nemam određeni resor u kojem radim, predsjednik opštine Aleksandar Savić kaže vuče to i to i onda Vuk uradi to i to. Jedan od tih velikih i bitnih projekata jeste i sajam zapošljavanja koji će biti 15. oktobra održan na Voždovcu. S obzirom da smo mi jedina opština koja je rešila da zaista uradi nešto po pitanju nezaposlenosti i smanjenja stope nezaposlenosti, mi smo ga skromno nazvali Voždovački sajam zapošljavanja. Ovim putem bih pozvao naravno i sve firme koje žele da učestvuju na tome, ali ne u smislu promocije, jer nije poenta da radimo promociju da bismo smanjili stopu nezaposlenosti, nego da zaista nekoga zaposle, da se jave. Ja sam svakog dana od 8 do 4, bar do 4 u opštini. Možemo da popričamo, da organizujemo sastanak i da napravimo neki dogovor na obostrano zadovoljstvo. I naravno, sportske manifestacije ne treba zaboraviti. Sad ja malo u toj oblasti, ali imali ste na opštini sjajan fudbalski turnir, zatim sada aktivnosti i pomoć stonotenisерima, paraolimpijcima, također humanitarna akcija vezana za film Montevideo, dakle dosta sporta. Jeste, član veća, gospodin Milan Todić, zaista jako dobro radi i radi punom parom. Jedan od retkih funkcionera koji i dalje nije na odmoru, tako da bi trebalo da ode i on i ja bi trebalo da odemo na odmor, ali o tom potom kad se završi to i zajedno planiramo, dobro smo se nadovezali, planiramo jednu akciju, a to je novogodišnji turnir, ali o tom potom ima još do toga. Tu ćemo pozvati firme, tamo ćemo iskoristiti tu priliku da pozovemo firme, kompanije sa kojima smo sarađivali na Voždovačkom sajmu zapošljavanja i da one učestvuju u tom novogodišnjem turniru. Za kraj, kako ste došli ovde? Da. Sjajno. Pešaka, malo sve okej. Kao da ne objašnjavamo, došli smo na vreme. A dođite i vi, poštovani gledalci, u 11 u opštinu Voždovac počinje radionica za kaligrafiju. Ima još 5-6 slobodnih mesta i ukoliko ste roditelj pa dovedite svoje dete, ali ako ste srednjoškolac, to će biti idealno, kaže učiteljica Jelena Damjanović. Sa nama je bio i Vuk Mirčetić. Hvala vam na ovim lepim